Ovo si sigurno dobio guz. Hrvatska hamora. To ti je najbolja guzica od ribe. Jeli, ovo je dobio noge. Florian! Kaš ne delovca imaš ti, kakar napravi jejo? Ja, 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 ma dosta, dosta, radite, radite. Ajde, malo kasunče, nemoj samo meso da jedeš. Ajde. Ja sam još gladan. Ajme, dobro, ajde, dobro. Ne, ovdje, to je lupa. Lupa, ja, ovdje. Imamo mi drugo. Čepe, metar. Metar. Ajde, da meri. Yeah.
Šefi rade, sada čekaj malo, čekaj! Ovako će ovo... Tu je za centar, ne? Ti moš podržavati. Ja? Nastavimo. Je to što? Abo! Polako! Nemoj da žuriš! Biće, biće! Oborni, oborni! Evo, ovako telo. Ovako se mnogo više zaradi! Znači, kod nas bi se to rekao to i ja. Da ga je učero! Umaglo, umaglo! Umaglo! Ma, nema ovdje ni magle da bi umaglo trefio. Ajde, učera još jedno. A da se moderniziramo. Kija, pa smrit sam! E, sad si došao... A imamo rožicu! Sad si došao u Evropu, vidi kako u Evropi se radi. Mnogo bolje radi. Nemaš malo, malo, malo. Daj, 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 sve daj, sve daj. Bez uma si ležio u hladovinu, zato nema. Ide! Ide ti tako, hladovinu. Nim za res je samski stan, od pan to najbolj spoštovan. Nije, nije žoto, čekaj da ja... Nije, nije.